Posebno se nikada nigde na svetu nije dogodilo da postoje tako i toliko neodgovorni političari da pozivaju na proteste zbog masovnih ubistava koje bilo koje lice počinilo. I to će ući u istoriju i anale beščašća. Kao što će u istoriju gluposti ući protesti vezani za koronu. Ako želite da razgovarate o ozbiljnim temama, o realitiju, recimo zašto ste ćutali i zašto vi ne objavite na vašoj televiziji kolike su ubice došle iz realitija Veliki brat. Jesam li ja doveo Veliki brat ili bilo koji realiti u Srbiju? Jesam li ja zaradio dinar na bilo kojem realiti u Srbiji? Ili oni koje podržavate i koji intervjuišete? Ja razumem nemoć kad nema šta da se ponudi. Koji je predlog se tiče dece i bezbednosti dece? Nema ga ni jedan, jer smo sve mi predložili. Sve je kako ćete vi da dobijete neku dozvolu da bi tajkun Šolak dobio više para, pošto u problemima je dužan 7 milijardi, pa sad država Srbija da mu nadomesti deo para kroz nacionalne frekvencije i kroz ne znam šta još. Šta vam je drugo? To je oko REM-a. Ajde da smenimo Batu Gašića, pošto ne traže oni ostavku Bate Gašića zbog Bate Gašića, da se mi ne lažemo. Već tražite da bih vam ja rekao ne, da biste mogli da tražite ono što vas stvarno zanima, a to je moja ostavka, moja glava u političkom smislu. Što se toga tiče, imate na tacni, donesite 70 potpisa. Ja ću vam dobaciti do 2/3. Idemo na referendum o predsedniku i smenite me čisto, legalno, ustavno, sve čisto kao suza. Što se plašite narodne volje? Na silu nema ništa. Mora se poštuje narodna volja.